Prvi sljedeći put kada se pred vama pojavi situacija gdje će iz vašeg automatizma, iz vaše podsvesti, iz vašeg robota da izađe rečenica koju ćete reći sami sebi u tom trenutku ili možda čak i na glas, a to je ja ovo ne mogu. Znači, bilo da se radi o tome da nešto treba da platite ili da je to neka situacija koju treba da rešite, bilo šta, kada vam se pojavi iz podsvesti rečenica ja ovo ne mogu da platim, ja ovo ne mogu sebi da priuštim, odmah to osvestite. Znači, odmah osvestite da je to vaš robot, da je to vaše uverenje. I ja se najčešće srećem sa ovom rečenicom kod ljudi kada mi pišu, pošto mi mnogo ljudi piše svakog dana i za treninge i za individualni rad sa mnom, i veliki broj njih osvešćujem njihovu blokadu zapravo kada mi kažu ja ovo ne mogu da platim, ja ovo ne mogu da priuštim, ja nemam novca. I da, u istini vašeg ega to je stvarno tako. To je percepcija vašeg ega i da, u vašoj glavi je to stvarno tako. Ali razumite da je to samo percepcija. Znači, samo vaš pogled na situaciju. E, šta umjesto ove rečenice? Umjesto da kažete ja ovo ne mogu da platim, da uradim, bilo šta da je situacija, zamenite rečenicu sa pitanjem kako ja ovo mogu sada da uradim, kako ja ovo mogu sada da priuštim sebi, kako ja ovo mogu sada da platim. I još ako u sve to imate veru u Boga, izvor, vasionu, svemir, kako god da zovete tu silu koja nas drži na ovoj zemlji, koja nas je stvorila, onda možete da kažete, hajde živote, pokaži mi kako. Kako ja ovo mogu sada da platim, na primjer. I evo, možete i odmah da probate i da se uverite koja je razlika u energiji kada vi kažete, ja ovo ne mogu, automatski ste zatvorili sve moguće mogućnosti i sve moguće načine da rešenje dođe do vas. A kada kažete kako, na koji način živote ja ovo mogu da rešim, kako živote pokaži mi, kako ja ovo mogu da platim, kako ja ovo mogu sada da uradim, automatski ste se otvorili za rešenja, za čuda koja život može u svakom trenutku da vam da. Jer sam život je čudo, vi ste čudo. Živi ste, a da ne kontrolišete ni rad svog srca, ni disanje, ni rad svih svojih ćelija, organa, a živi ste. Znači, i to je već čudo. Život svake sekunde može da vam da čudo i da se sve reši. Jer vaš um ne zna. On je ograničen. On ne zna rešenje. I on osjeća strah i on vam daje tu percepciju da je nešto nemoguće. Jer on ne zna. Ali vaša duša, vaše pravo biće, ono što ste vi zaista, zna, ima rešenje za sve. Znači, može da reši u roku od pola sata samo kad biste vi pustili kontrolu. Znači, probajte i sami, setite se sada neke situacije gde nešto, na primjer, želite sebi da priuštite, a vaš um vam kaže da vi trenutno to ne možete. Pa evo, sad setite se te situacije, zatvorite oči i izgovorite sebi rečenicu ja to ne mogu, a onda izgovorite ovo drugo što sam vam rekao. Pitajte se kako živote ja ovo mogu da ipak rešim, kako ja ipak mogu ovo sebi da priuštim. I osjetit ćete ogromnu razliku u tome kako se osjećate, a to je pokazatelj zapravo kakva vam je energija. Kada se zatvorite sa rečenicom ja ovo ne mogu, padate nisko na one najteže energije, najniže frekvencije, padate u ulogu žrtve, nemoći i jednostavno se blokirate za sva moguća rešenja koja će život da vam definitivno dostavi. Samo je potrebno da promenite to što govorite sebi.
znači osvestite šta vam izleće, da vam zapravo izleće to ja ne mogu to, i promenite sa pitanjem kako ja ipak mogu ovo da rešim. Vidjet ćete kako ćete se bolje osjećati. Kad se bolje osjećate, kad ste na višoj frekvenciji, vi ćete onda biti otvoreni apsolutno za rešenja i ideje koje će vam doći. Probajte ovo i pišite mi baš u komentarima kako to kod vas izgleda.